domaći sudije isto brati pažnju. Da, sad sad. Boći da se sveti, kreni. Stoj, navali da se desne strane, sam skupu što doci, da slušu levo jedno. Boći da se sveti, kreni. Nije. Mislim da je išlo samo sreće odavde, da ti se primjeni u grudu. Nije ga pogodio. Samo pogode vrata se računa ljudi, znači, pođe vaš sada, to nije to. Gorice, da li se sveni? Bravo. Bravo, ide odavde. Bilo li izgled zboka ili... Izgled. Ako je izgled zboka, onda je slušno tebe. Pa ja. Borci, da li ste spremni? Spremni. Stoji, pasi na vašu. Nije ruka. A mislim da je stiklo. Ovo je zato je prema. Sljedeća borba. Slobodan Bogdanović i Jelena Pantić. Nema odbora. Nema odbora. Evo je miš. Marija. Ti objasni sad ovu, ne imaju te to. Pa čelim se zagrebam.